Dobrodošli u Slobodno Srpski posle letnje pauze. Prošlo je vreme teških tema. Kuda na letovanje? Šta će nam gosti iz Švajcarske doneti? Kako preživeti kosovske vrućine? Vratimo se ponovo teškim pričama i našoj svakodnevici. Naprimer, kako nas vide Beograđani? I Srbe, i komšije Albance, i sve druge. O tome danas razgovaram sa našim zemljakom Aleksandrom Đikićem. Izvolite u Slobodno Srpski. Gospodine Đikiću, dobrodošli u Slobodno Srpski. Hvala vam na pozivu, vrlo mi je drago što sam u ovom studiju. Redovno pratim vašu emisiju i jedna je od retkih koja može zaista pažljivo da se prati. Hvala. Evo, prošlo je godinu i po dana od kada su premijeri Srbije i Kosova parafirali briselski sporazum. Međutim, još dosta toga nije sprovedeno na terenu, a nešto, boga mi, i jeste. Ovo što je sprovedeno nekako niko i ne pominje, a zbog opstrukcije primene sporazuma često se, da kažem, časte po novinama predstavnici vlade Srbije i vlade Kosova, uvek je nekako kriva ta druga strana. Ko i zašto po vama koči primenu dogovorenog? Pre svega moram da kažem da je briselski sporazum jedan poprilično neobičan ugovor. Da li ga možemo nazvati međudržavnim ili ne možemo međudržavnim, ali to je jedan svakako međunarodni ugovor čim je u njegovom formiranju i pri tom procesu učešće Evropske unije. Mnogo se toga, ja sad želim da govorim samo sa aspekta kako se doživljava u Beogradu. Znači, što se Prištine tiče, reći ću kasnije. Mogu da kažem i odmah, Priština daleko poštenije pristupa tom procesu. Dakle, ona nesmetano odlazi u Brisel. Hašim Tači uvek pre odlaska u Brisel obavesti svoj parlament, obavesti javnost zbog čega ide, šta očekuje da će se desiti tamo. I na kraju po povratku obavesti također javnost šta se zapravo i desilo. Do sada je sve to tako išlo. Što se Beograda tiče, stvari nisu baš tako. Naprotiv, vrlo često se mora čitati između redova da bi se došlo do suštine šta je u stvari delegacija Beograda pregovarala, dogovorila ili potpisala. Kad smo već kod potpisa, ja barem nisam nikoga sreo koji je video kompletno potpisan taj ugovor. Znači, ugovor je potpisivan, parafirana je svaka stranica. I to je parafirana ono što je u srpskoj javnosti viđeno od strane Catherine Ashton i od strane Ivice Dačića. Da, imamo tih 15 tačaka. To je bio javni dokument, mislim, javno je objavljeno. Javni dokument, ali potpisi, znači, znate kako izgleda ugovor. Znači, na svakoj stranici se parafira, čime se potvrđuje da je ta stranica baš takva kako ste pročitali. Ili hoćete da kažete da mislite da postoji nešto drugo? E sad, mi nismo videli konačno kako izgleda treći potpis. Znači, na kraju ugovor se potpisuje punim imenom i prezimom, eventualno ako treba pečat. Oni su, čini mi se, inicijale tamo neke stavljaju. Međutim, tamo su samo inicijale, Catherine nešto. Inicijali se i stavljaju kad se parafira neka stranica, ne mora čitav potpis. Ali se na kraju bilo kakvog ugovora, mnogi od nas su potpisivali ugovore, znak da se na kraju ugovor potpisuje punim potpisom i eventualno, ako je potrebno, pečatom. Kod ove verzije koja je izašla u srpsku javnost, briselskog sporazuma, tog trećeg konačnog potpisa nema. Čijeg trećeg? Naravno, Hašima Tačija. Znači, ljudi se u Beogradu pitaju kako se on potpisao u Briselu. Da se potpisao kao predsednik vlade Republike Kosova ili se potpisao samo imenom i prezimenom ili kako već u tom svojstvu.
Znači, to je nešto što... Jasno, ali sporazum je tu, on se sprovodi. Kako vi ocenjujete to njegovo sprovođenje do sada? Sporazum je tu. Ono što je vidljivo, što je sprovedeno, to su lokalni, pre svega lokalni izbori na severu Kosova, u takozvane četiri opštine. Te izbore je pratilo mnogo toga, što je neobično. Pre svega, vrlo mali broj ljudi je, vrlo mali procenat upisanih birača je izašao na te izbore. Sa velikim pritiskom koji je dolazio iz Beograda. Da, ali izbori su održani, oni su legitimni. Apsolutno. Izabrani predstavnici. Tu bilo je dosta nekih neobičnih momenta, zaključno sa onim prekrivanjem grba Republike Kosova i tako dalje. Tako da su to neke stvari koje su vrlo bile neobične. A šta je dobro što se do sada dogodilo tokom tih briselskih pregovora? Pre svega, dobro je, uvek je dobro imati dijalog. Znači, dijalog je nešto što, dijalog je sredstvo. Dijalog niti je sam sebi cilj, niti neminovno mora da dovede do rešenja, do sporazuma ili nesporazuma, ali dijalog treba da postoji. Menjaju se okolnosti i kada ste u dijalogu, vi možete da pravilno procenite šta u tom trenutku možete da uradite, šta ne možete i tako dalje. Ali neminovno ne mora da dovede do rešenja. Ali ovaj dijalog je doveo do nekog rešenja. Ovaj dijalog je doveo, naravno, doveo do nekog rešenja. Pa to vas pitaš, imaju tu šta dobro, odnosno šta je dobro u tom rešenju, odnosno u tom briselskom sporazumu? Iskren da budem, što se tiče Prištine, dobro je mnogo toga. Dobro je mnogo toga sa njihovog aspekta, zato što se sve to uklapa u jedan proces koji su oni predvideli, koji su oni ubacili u svoje pozitivne zakonske propise, uključujući i njihov ustav. Dakle, sve se odvija, do sada što je realizovano, sve se odvijalo pod tom njihovom... Da, to je i tačka sporazuma, da će sve biti implementirano po zakonima i ustavu Kosova. To se tiče Beograda, tu već ne možemo da kažemo da se sprovodilo mnogo toga ni po ustavu. Naprotiv, odmah nakon potpisivanja sporazuma pokrenuta inicijativa od više strana, najpoznatija je ona od Demokratske stranke Srbije, da se oceni ustavnost briselskog sporazuma. To je i Toma Nikolić, sadašnji predsednik države, obećavao u kampanji. Zamolio da Ustavni sud malo bude na leru dok se nešto ne uradi. Međutim, očigledno da tu nešto, barem, sad neću da sudim, nisam sudija, ali ono kako javnost posmatra, kako intelektualna javnost posmatra, kako posmatraju analitičari, da tu nešto baš i ne uklapa se u ustavne okvire. A šta je tu loše po vama u tom briselskom sporazumu? I koga bole najviše ti ustupci? Ne bih ja uzio šta je loše, šta je dobro. Ja govorim nešto što je analitično, šta je objektivno. Za Prištinu postoje tu dobre stvari. Naravno da je dobro zato što poštuje svoje pozitivne zakonske propise. A rekao ste da je za Beograd to možda i protivustavno. A za Beograd već postoji sumnja da je to tako. Znači, da li, evo konkretno, briselskim sporazumima je predviđeno formiranje zajednice srpskih opština i to je vrlo bombastično najavljeno. Vi ćete se sećati od onih predizbornih mitinga kada se kaže sutra glasamo za Srpsku, prek sutra gradimo Srpsku. Od tog prek sutra prošlo je već 9 meseci i ne vidimo da se tu nešto izgradilo. Formirane su radne grupe, verovatno se tu nešto radi, ali to je... To se sada ne vidi. Da, pričat ćemo i o toj zajednici srpskih opština, ali sad mi recite samo, šta tu po vama nije dobro u briselskom sporazumu? Ima li nešto da nije dobro? U briselskom sporazumu, ono što nije dobro, opet kažem, sa srpske strane, je to što je veliko uznemirenje građana, jer se ljudi boje za budućnost. Jer znate šta? Koji građana? Recimo, konkretno ja znam građana na severu Kosova, koji su ipak, za razliku od Srba koji su živjeli u centralnom Kosovu, ne znam, Sirinićkoj župi i tako dalje, imali jedan specifičan status. Oni su bili praktično vezani za centralnu Srbiju. Tamo je skoncentrisan najveći broj državnih institucija. Škole, ne znam, zdravstvene ustanove, univerzitet, kao jedan vrlo značajan kapitalni
edukacioni centar. Sada je tamo došlo do jednog uznemirenja, jer praktično briselskim sporazumom, a ranije se sećamo da je i gospođa Merkel najavila ukidanje svih institucija, pa kad je neko pitao kojih tačno institucija, rekla sam svih. A Angela Merkel nije makar ko. To je najveća, najmoćnija možda žena Evrope u ovom trenutku. Mislim, po mnogima. Po meni nije. Po meni je moja žena najmoćnija žena, ali Angela Merkel definitivno najmoćnija žena, ako ne i u svetu trenutku. Da. Dobro, pre tih, tog glavnog briselskog sporazuma koji su parafirali Dačić i Tači, vođeni su pre toga i ti takozvani tehnički razgovori, pregovori između vlada Srbije i Kosova, koji su vodili Borko Stefanović i Edita Tahiri. Oni su tu postigli neke dogovore, odnosno sporazume, međutim i tu je nešto stalo na pola, odnosno nije sprovedeno sve. Kako ocenjujete te dogovore? Moram ponovo da podvučem da dijalog je uvek koristan. Dakle, nemam ništa protiv toga što je Borko Stefanović ili već u kom svojstvu je tada bio pregovarao sa gospođom Tahiri. A ti pregovori imaju jednu predistoriju. Predistorija je, ako se sećate, one rezolucije čuvene 9. septembra 2010. godine, kada je verovatno nečiji nagovor, pritisak i tako dalje, tadašnji predsjednik Srbije Boris Tadić povukao rezoluciju, iako je Srbija lobirala, pogotovo kod svojih saveznika, da se izglasa u njenu korist. Ali i u tom trenutku je, znači, rešavanje tih pitanja prebačeno sa nivou Ujedinjenih nacija, nivou Evropske unije. I sada Evropska unija, znači, ona predstavlja ključni faktor u rešavanju i pod okriljem Evropske unije su i počeli ti, da kažemo, taj dijalog koji je doveo do određenih rezultata. Ne znam, pre svega, ne znam, oko nekakvih integrisanih upravljanja granicom, što je također u Beogradu naišlo na velike osude zašto se tako zove. O slobodi kretanja. Iako je. E, onda sloboda kretanja. Sloboda kretanja je isto... Sloboda kretanja je posebna tema. Tad se dogovorilo da, naravno, sloboda kretanja, da, ne znam, da se uzimaju krse tablice, pa da se kreću ljudi slobodno. Međutim, iskreno rečeno, ko u današnje vreme ima najveću korist od tog sporazuma o slobodi kretanja, to imaju vlasnici velikih prevozničkih firmi po Kosovu, onih velikih špeditera, onih trejlera, šlepera, koji registruju na krse tablice i praktično oni imaju slobodu kretanja kroz celu Evropu, za razliku čak i od državnih recimo... Da, ali razgovori su tamo vođeni za, bar se tako govorilo, u korist običnih građana. Da. Građanima dobro, da bude bolje, lepše, lakše. Šta su obični građani? Pa da, dobro, ali oni su manjina u odnosu na sve građane. Koji recimo putuju, plaćaju tamo po 100 evra, 150, 300. Oni su se okoristili. A onda je došlo do toga da baš to nije baš tako slobodno kretanje. Iako vi možete, naravno, normalno... Pa jeste slobodno, ali košta. Da, košta. I sad... Tu imamo i disproporciju. Recimo, ako ja hoću sa kraljevačkim tablicama dođem u Gračanicu, ja ću da platim 20 evra, ali ako hoće, ne znam, neko iz Podujeva da ide za Niš... Ne mora iz Podujeva, ja odavde, ako hoću da idem za Niš, moram da platim 120 evra. Ja mislim, tako nešto da je. I ne samo to. Tako da ipak vi ste bolje u boljoj poziciji. Ne, nisam u boljoj poziciji. Zašto nisam u boljoj poziciji? Možete da birate, hoćete 7 dana samo. Ja ne mogu da biram, recimo. Moram mjesec dana. Ima tu još jedna stvar. Znate, ovako, ja sam... I vi ne skidate tablice. Vi ste mene dobro predstavili, naš zemljak, tako da ja dosta toga znam sa ulice, sa terena. Znate šta se dešava nama koji platimo 20 evra, koji imamo, recimo, tablicu takvu ili... Vi čim prođete Kosovsku Mitrovicu, a s obavezno zaustavlja policija. Znači, vi možete biti u koloni, recimo, od 100 vozila koji voze 70 na sat, vas će da izvuče iz kolone policajci da vam kaže da ste prekoračili brzinu. I kažete, ne, cela kolona je išla toliko. Ne, ne, ja sam samo tebe snimio. Radar je registrovao vaše brzo. Ja sam dosad platio... Mi ćete vidjeti srpske tablice. Ja sam, Boga mi, platio dosad jedno 6-7 kazni da pratim. Možda ste brzo vozili. Tako da, do duše, nije mi putovanje bilo 120, ali mi je bilo 55. Nego drugo sam hteo da kažem. Ne radi se tu samo o novcu.
pretpostavljam da će se brzo to dogovoriti, uskladiti i tako dalje. Evo, 3,5 godine traje. Tu sad neko ima neku korist, moguće osiguravajuće kuće, ja sad u to ne bih ulazio. Ali imate jednu drugu stvar. Nedavno se desilo da su novinari iz Beograda išli u Orahovac na godišnicu otmice novinara Perinića i Slavuja. To je bilo pre možda nedelju dana, ne znam kad je to bilo. I vozač koji ih je vozio imao je te tablice privremene Republike Srbije, prokupačke, koje je uzeo na Merdaru kad je išao, ne znam, po njih, verovatno. Da, i zadržani su na Jarinju. I te tablice traju nekoliko dana, sad ja ne znam koliko, 5 ili 7 dana. E, kada u povratku hteo da ih vozi preko Jarinja, i sada policija Republike Srbije ima ne dozvoljava da uđe sa tim tablicama zato što su prokupačke. Propisi. I oni su, i to su zaista propisi, znači nisu policajci krivi. Jasne, jasne. Ali je čudo da se tako dugo vremena ne vrši neka korekcija, pa kaže, dajte ljudi, ovo je glupo, daj da ispravimo to. I onda čovjek mora da se vraća, da ide ponovno preko Merdara, kao da nije MUP Republike Srbije i u Prokuplju i u Rudnici. Jeste. Tako da ima, kad kažemo sloboda kretanja, možemo da se vratimo da zaista nije bilo slobode kretanja ovde pred 10 godina. Sada je ima, znači može čovjek da se kreće bez da ima problema da ga neko napadne ili nešto, ali da je baš sloboda kretanja postignuta i nije. Osim, kažem, za vozače šlepera. Ajde da se vratimo mi na ovu našu temu političku, što bi se reklo. Pomenuli smo malo pre zajednicu srpskih opština. To je nešto što, čini mi se, Srbija predstavlja kao najveći uspeh tog briselskog sporazuma. Različita su tumačenja te buduće institucije. Ne znam, u Prištini kažu da će to biti obična nevladina organizacija. Iz Beograda poručuju da će to biti ozbiljna institucija sa ozbiljnim nadležnostima. Šta vi kažete na to? Pa ja se slažem da to treba da bude ozbiljna institucija. To je bez daljega. Ono kako je to saopšteno, meni je ličilo tada na onaj Dejtonskog sporazuma, kad je Milošević saopštio da čestita Republiku Srpsku u Republici Srpskoj. Tako je to bombastično najavljeno, kao da će to biti neka zajednica srpskih opština koja će ipak biti pod nekakvom institucionalnim nekim okvirom Republike Srbije, da će moći da se... Međutim, kada vi pročitate taj sporazum, znači zajednica srpskih opština se definiše kao jedna zajednica opština koja, gde se opštine udružuju po zakonu Kosova. Dakle, sve to lepo. Doduše, znači, i ustavi i zakoni Kosova ne prepoznaju tu zajednicu, to tek treba da se... Mislim da postoji... Da, po Ahtisarijevom planu postoji jedna asocijacija opština. I da će te srpske opštine da idu po tom zakonu o asocijaciji kosovskih opština, identično, kao kad bi se sad udružile, ne znam, Srbica, Glogovac i ne znam šta već. Jasno, to već postoji. Postoji asocijacija kosovskih opština. Da, postoji asocijacija i ovo bi se tako. Ali bi to bilo pod kapom, zakonodavnom kapom Kosova. Jasno, jasno. I onda je to meni barem potpuno jasno. Ja ne znam, i onda se treba, ako je to već tako, onda se treba pomiriti s tim i vidjeti šta treba da se radi. Znači, nemojte... Ne možemo sada da jedno čitamo, a drugo, znači, da li verujete meni ili verujete svojim očima. Znači, morate da ljudima saopštite da to je tako, treba raditi tako i tako. E sad, zbog čega ja to kažem? Zbog niza praktičnih stvari koje se u budućnosti mogu desiti. U budućnosti se može desiti, definisana je ta zajednica srpskih opština koja će sigurno biti formirana. To je sigurno. Kako će biti, šta će raditi, to ja mislim da niko sada ne može da zna. Ali ona se po definiciji formira tako da ona ima, ne znam, upravljanje ekonomskim resursima, ne znam, školskom, zdravstvom, prosveta, infrastruktura. I prostorno planiranje, čini mi se. Tako je. To su te 4 neke tačke. I sad zamislite vi, nešto tako. Znači, ona je po definiciji upravlja nekim ekonomskim životom u, recimo, Leposaviću. A pod kapom kosovskih zakona. I sada, recimo, Agencija za privatizaciju Kosova proda neku firmu, prodavnicu, robnu kuću, ne znam već šta, poštu, privatizuje. Šta će ta zajednica opština, na koji način ona to može da spreči? Ako već funkcioniše po zakonima Kosova. Dalje, imali ste jedan drastičan primer izneverivanja tih
očekivanja od formiranja zajednice srpskih opština. Kada se radilo o sudu u Kosovskoj Mitrovici. Kada je jednostavno sud u Kosovskoj Mitrovici, kada su pridodate tri opštine, poprilično brojne, znači Srbica, Vučitrn i Južna Mitrovica. Kosovska Mitrovica, i praktično se tu potpuno menja i etnički sastav i sudija i radnika suda. Radnika suda, a radite po kosovskim zakonima, imate kod. Znači to su stvari potpuno po meni. Jasno, to je sve dogovoreno u Briselu, sve je to prihvaćeno. To je sve dogovoreno, nema potrebe pričati, ne, to nije tako, mi smo mislili ovako. Jasno. Znate, to što sam ja mislio, to je moj problem. Da. Ono što sam ja potpisao, što sam obavezao, to je nešto drugo. Da, evo, mesecima već nema tih razgovora između Beograda i Prištine, te su bili izbori u Srbiji, pa sad i na Kosovu. Sve to nekako stoji u mestu. Da li su odnosi Beograda i Prištine na neki način nazadovali, da tako kažem, jer dugo nije bilo tih sastanaka u Briselu? Ne verujem da su nazadovali, oni su takvi kakvi su. Da, zaista desili su se ti izbori u Srbiji u martu mesecu, posle su se ovde izbori bili kada ono parlamentarni juna meseca. I onda je to zaista ti izborni proces su takvi kakvi su, formiranje vlada i tako dalje, da je to stalo. Ali u svakom slučaju, proces taj koji je započet u Briselu, proces ide. Znači, mi nemamo ovdje posla sa nečim što je ad hoc, nečim što je stihija. Yes. Ovo je proces. Ovo su sad ozbiljne stvari. I sada, ok, nema vlade, sačekat će se, pa će se formirati druga vlada. Sad je pitanje, sad će biti sa ovom vladom u Prištini, da li će se formirati ili neće, ili će biti novi izbori tamo krajem oktobra. Pretpostavljam da će se u minut do 12 formirati. Ali, u svakom slučaju, mislim da se radi tu o procesu koji će dovesti, mislim, koji će se odvijati. Koji će se nastaviti. Ko će voditi, da li će voditi, to je... Dobro, pričamo o tome ko će voditi i kako, nakon što čujemo naše građane iz Severne Mitrovice, Gračanice i Prištine, i njih smo pitali, dakle, isto, da li su odnosi Beograda i Prištine nazadovali jer dugo nije bilo pregovora u Briselu, pa da vidimo šta kažu. Poslušaj šta, najpre ne bi trebalo da budete odgovori opšte i ti pregovori. Jer to svetski se znao šta radio Srbija na Kosovu. Kakve dogovore, bez izvinjenja, bez ništa, šta se misli ovako? Na 21. veku da se misli tako, to je žalosno. Pa ne da su pogoršani, oni nikad nisu ni vredeli, a i ono što dogovore Priština nikad ne poštuje. A Beograd možda i ima neku dobru volju, ali političari nisu baš sjajni da vode ove pregovore, jer ne znaju ni situaciju ovde kakva je. Tako da je sve, ovi pregovori su čista laž i prevara ovog naroda ovde što živi. Nisu. Ja mislim da nisu pogoršani odnosi. Malo su zahladneli zbog samih izbora i sa jedne i sa druge strane, tako da očekujemo da će biti napretka u daljem vremenskom periodu. Po tome više niko ne vodi računa niti koga interesuje. Ljudi gledaju da prežive. Nikad neće da bude dobri odnosi između Beograda i Prištine. To je moje. Primitivni su i tamo i ovdje. Ljudi koji nisu od 21. veka, nego 13. ko zna šta, nikad nešta bude. Šta imam da kažem? Bili su jedno vreme dobri odnosi, pa su se malo pogoršali. Mislim da se ide na tome da će uskoro da se poboljšaju odnosi između Prištine i Beograda. Mislim da jesu. Zašto? Zato što Beograd izbjegava direktne razgovore sa Prištinom? Pa mislim da ima toga. Da ima prisutnog toga da su malo spoljuljani ti odnosi što se tiče. Jer da je na boljitak sigurno da bi imalo češće razgovore. Pogoršani su već 200 godina. Zašto? Kad su došli Srbi u Balkan. A koliko dobro Srbiju... A oni su traži da je naša teritorija, a nije. Zna se da je naša teritorija ilirsko poreklo. Dobro, gospodine Đikić, evo vidjeli smo šta kažu naši građani u Severnoj Mitrovici, Gračanici i Prištini. Šta kažete na ovo? A prvo, primećuje se da su sagovornici u Gračanici uglavnom stariji ljudi. Iz Mitrovice je bilo par njih, tako da to je neka statistička greška. I verovatno vi koji radite analize, odnosno ankete, znate zbog čega, šta vam odgovaraju ti mlađi građani, Gračanice, zašto neće daju izjave za medije. To je očigledno neki problem. Kakav je, ja ne znam. To bi trebalo
videti i istražiti, možda ohrabriti ljude. Međutim, ono što je interesantno, upravo možemo se dovežemo na prethodno pitanje, mi vidimo da ta jedan otpor da se prihvati sugrađanin kao takav mnogo i dalje postoji među albanskom populacijom. Mi smo videli čovjeka koji, dve izjave su bile baš ovako karakteristične. Prvo da su Srbi došli pred 200 godina. Ne znam kako je čovjek izbrojao. Ja sam sad iz Gračanice došao ovdje, pa nešto mi se čini da ona manastir je malo stariji. Međutim, onaj jedan drugi je bio baš ovako militantan. Znači, tu nema pomirenja, nema ničega. I bez izvinjenja, rekao je bez izvinjenja. U redu je. To je neko mišljenje, ali treba ga čuti. Ja nemam ništa protiv toga. I naročito ako pratite vi nekakve lokalne radiostanice i takvih izjava imate puno, da ne govorimo o muzičkom sadržajima, tekstovima, pesama itd. Tako se taj jedan naboj i dalje održava među albanskom populacijom. I to vrlo često, ja sam iz Đakovice, pa vrlo često se susrećemo mi s tim da ne možemo da odemo na groblje ili ne možemo da odemo u crkvu zato što jedan put neko ustane i kao vi ste učinili zločine. Ja nikoga od tih ljudi koji idu tamo ne znam da je ove, ali jednostavno to tako stoji. Znači, to su stvari koje su takve. A ova anketa je dragocena upravo iz ta dva momenta. Znači, prvo odsustvo mlađih ljudi, a drugo zaista jedan povremeno militantan odnos prema Srbima. Dobro, vratimo se ovim razgovorima. Ko će po vama voditi te razgovori i sa srpske i sa kosovske strane i kako će izgledati ti novi susreti? U medijima se spekuliše o nekakvom formatu bez ovih evropskih posrednika, nego da se direktno sretnu dve strane. Evropski posrednici možda tehnički neće biti ili ne moraju biti prisutni, ali definitivno pregovori se vrše pod okriljem Evropske unije i možda je gruba reč po diktatu Evropske unije, ali znači to je sigurno. Da li će na nekom sastanku biti prisutna predstavnik Evropske unije ili neće, to je manje bitno. Svako bilo šta da se dogovori, to ide u Brisel i Brisel odobrava ili odbije. To je sigurno. Ko će voditi sa ove dve strane? Da, ali Brisel kaže, evo, mi smo tu samo posrednici, oni se dogovaraju, te dve strane i to. Ne, Brisel ne sme. Brisel je suviše ozbiljna institucija da bi to tako prepustio ovakvim ljudima kao što ne. Kao što je bilo u ovoj anketi. Ne, Brisel će sigurno biti... Dobro, razgovore vode tamo premijeri. Vode premijeri, ali premijeri imaju glasače i tako dalje. Da li će biti premijeri možda? Ja sumnjam da će sad da ide tako visoko na te, možda povremeno, da se vide, popiju kaficu. Ali će tu verovatno učestvovati nekakve... Te radne grupe. Radne grupe i tako dalje. Ekspertski timovi. Opet postoji opasnost po srpsku stranu, jer ja ne znam zaista... Ponovo kažem, ja sam čovjek s terena, ja sam čovjek s asfalta, puno ljudi poznajem. Ja zaista ne znam ko je u tim radnim grupama i koliko uopšte poznaje situaciju. Ja poštujem, naravno, njihovo poznavanje tog međunarodnog prava, poštujem ja njihovo poznavanje evropskih, kako oni to zovu, vrednosti i tako dalje, ali vi morate da imate nekoga ko zna o čemu priča. Znači, nekoga ko zna da nabroji tri sela južno od Ibra, recimo. Pričamo o tome nakon jednog kratkog predaha. Gledate Slobodno Srpski, gost emisije Aleksandar Đikić, novinar, publicista i profesor na Univerzitetu u Prištini. Dobro, gospodine Đikiću, gde su danas po vama Srbi sa Kosova? To je pitanje za milion evra. Teško je na to pitanje odgovoriti gde su. Srbi sa Kosova su i Metohije, svugde i nigde. Da, ali... Znači, nalaze se... Ja sam strašno ogorčen protivnik deobe, pa a to posebno dolazi iz nekih krugova iz Beograda. Srbi koji dole žive. Kad mi kažu to dole žive, se smrkne, jer to dole oni imaju ratno u kabinetima one mape koje vise pa imaju Kosovo tamo. Znači, to je vratno na taj način određuju gde je, da li je Kosovo dole ili gore. Ali je vrlo važno. Mi ne znam kako mi mislimo da krećemo dalje. Ako mi znamo da je 99. godine 2/3 Srba otišlo pod pritiskom strahovitim, pod pretnjama, pod smrću, pod strašnom torturom,
Znači, mi imamo verifikovanih 250.000 ljudi koji su, znači, od strane UNHCR-a, međunarodnih institucija, koji su napustili Kosovo. Povratak je simboličan. Simboličan, vrlo ga malo ima. Ti ljudi su prošli i prolaze kroz vrlo teške okolnosti. Vi ste imali skoro jednu reportažu nemačkog Špigla, gde se vrši intervju sa jednom porodicom iz Metohije. I novinar kaže, na papiru je vrlo bogata porodica. Ima 22 hektara ravničarske zemlje u Metohiji i tako dalje. Na papiru. Ali u stvarnosti ona živi u velikoj moštanici, u jednostavnom stanu, plaća kiriju. Takvih je slučajeva mnogo. Uzurpirane imovine. Možemo pričati o tim problemima, možda malo kasnije o tome. Znači, uzurpirane imovine ima zaista... Pa mislim to, tih 22 hektara je vjerovatno uzurpirano, čim taj čovjek živi tamo u jednostavnom stanu. Da li bih ja živeo u jednostavnom stanu, ako mogu da budem ozbiljan. A međutim, ovdje, naravno, hvala Bogu, ostalo je dosta srpskog naroda ovdje, koji se bori opet sa drugom vrstom problema. Pa su onda ti problemi drugačije možda u Gračanici, drugačiji su u Štrpcu, u Goraždevcu, u Leposaviću. Ali su to zaista teški problemi. Da, ali eto, kada sam vas pitao gde su danas Srbi sa Kosova, mislio sam pre svega na to, s jedne strane Beograd tvrdi da živimo u južnoj srpskoj pokrajini, iz istog tog Beograda kažu da ćemo uskoro živeti u nekoj zajednici srpskih opština na Kosovu, čiju nezavisnost Srbija nikad neće priznati. S treće strane, kad otvorimo prozor, što bi se reklo, vidimo nešto drugo, ne znam, vidimo kosovske zastave, kosovske tablice, kosovsku policiju. Šta je tu po vama mit, šta je stvarnost, šta je fikcija, a šta obmana naroda? Ako tako mogu da kažem. Ima tu svega. Ima tu svega. To što kažete, Beograd tvrdi tako i tako, to se sve ređe dešava. Znači, imate najviše zvaničnike Beograda koji sve ređe pominju Kosovo, što je zaista nedopustivo. Pa dobro, u Ustavu piše tako. U Ustavu ne samo da piše tako, u Ustavu piše još nešto drugo. Ljudi čitaju tu preambulu Ustava Republike Srbije, oni kažu piše Kosovo je deo Srbije, tako da. Međutim, tu ima jedan dodatak. Ta preambula obavezuje zvaničnike Republike Srbije da tretiraju Kosovo i Metohiju kao sastavni deo suverene države u svim međunarodnim i domaćim odnosima. Tako otprilike glasi, nisam je doslovno citirao, ali tako otprilike glasi. Znači, ona obavezuje zvaničnike. Znači, ona obavezuje i vladu. Jasno, eto, taj ustav ne prepozna i ovu zajednicu srpskih opština koju Beograd... Pa sad, to je zaista veliki problem. To je zaista veliki problem. Beograd najavljuje svašta. Beograd najavljuje i promjenu ustava. I to je i vrlo jasno da je sve ostalo što se podmeće kao razlog za promjenu ustava minorno u odnosu na tu... Da, ali priča se da će ta pravna praznina oko te zajednice srpskih opština biti zakrpljena nekakvim ustavnim zakonom koji će to definisati. Ne može, vi onda ustavnim zakonom... Pazite, vi onda ustavnim zakonom prebacujete ovlašćenja na zajednicu opština koja posluje, koja radi, funkcioniše u okviru ustavnog sistema nečega drugog. A da li će u tom slučaju onda ta preambula u kojoj stoji da je Kosovo sastavni i neotuđivi deo Srbije, ostati na snazi ili ne, ako dođe do... Ako dođe do promjene Ustava, ako se to bude uradilo, neće sigurno. To je glavna tačka napada. Znači, sve drugo, ja sam skoro pisao o tome da Nemačku ne zanima mnogo da li u srpskom parlamentu ima 250, 150 ili 2.500 poslanika. To je potpuno minorno. Ali ovo je zaista ključni pritisak se vrši na to. Mislite da Ustav hoće da menjaju samo zbog Kosova? To je glavna tačka napada. To je glavna tačka napada, sve drugo bi se... A postoji ta politička klima, da ne kažem volja, u parlamentu, u Beogradu, da se to... U parlamentu da. U parlamentu da. U parlamentu gotovo da postoji 100% politička... Pa što ne menjaju? Pa treba će malo vremena... Postoji narodna volja? To je jedno, narodna volja ne. I to je otprilike razlog zbog čega, jer u slučaju nekakvih vanrednih izbora, pitanje je da li bi te snage koje su na vlasti sada bile na vlasti u buduće. Ja nisam preterani optimista, jer, znate šta, blokada medija je u Srbiji vrlo izražena, kontrola čak i u posljednje vreme i nekih web portala i tako. Pomenuli smo tu narodnu volju, kažete da to, eto, kod naroda ne bi prošlo tek tako. Međutim, videli smo posljednjih par godina, kad god se nekako protestuje zbog Kosova, zbog nečega,
Malo je ljudi i na tim protestima i na ulicama. Imali smo primjeri briselski sporazum prošle godine kad je postignut. Ulica ne mora da znači. To je bilo par hiljada ljudi. Jer mislite da su ljudi u Srbiji možda malo i umorni od Kosova i od ratova i od mitova? Ima tu također svega. Znači, ulica ne mora nemiljeno da znači. 21. vek je, mnogo toga se menja, imate tu i web portale, imate, ne znam, Facebook, društvene mreže, svašta se tu može dešavati. Ne mora ulica da bude nemiljeno, no u ostalom i najgore situaciju rešavate i na ulici. To je na ivici konflikta i to nije dobro. Međutim, evidentna je iscrpljenost naroda mnogim temama. Ta iscrpljenost je pojačana praktično medijskom manipulacijom. Imate poplavu nekakvih sadržaja, reality show, ne znam, muzike niskog kvaliteta, političkih emisija koje su na nivou talk showa. Znate, ja i vi sad razgovaramo kao ozbiljni ljudi. Vi radite profesionalno, ja radim amaterski, ali eto, mi razgovaramo. Međutim, imate emisije koje se tako zovu, talk show, kao... Ako ću se bavim šovom, ja ću da budem pevač. Da, imali smo i razne emisije o istraživanjima zloupotrebe sredstava, te anketne odbore, te... Verovatno je to na neki način ogadilo ljudima Kosova. To je deo toga. Ja sam pisao upravo o tome da u tom anketnom odboru recimo stoji da bi se dokazala neka nenormalna prevara, pa je obračunato, ne znam, neki placi u Mitrovicu su koštali po 7.000 evra. Zato što taj koji je držao kalkulator, nije uračno da ar ima 100 kvadratnih metara, nego je delio džuture. I umjesto da napiše da je kupovano po 60, recimo, evra, pisano je da je po 6.000 evra. Znači, takvih grešaka tu ima u tom anketnom odboru, zaista ne sumnjam da ima svega. Znači, Kosovo i Metohija su već 15 godina, pogotovo neki delovi van nekakve kontrole i fiskalne i šta ja znam. Postoji tu vakum, postoji tu prostor za razne manipulacije. Ali to što su u anketnom tom izveštaju pisalo, dosta je manjkavo. Dosta je manjkavo. E, to je jedna od stvari. I sada imate tu jedno spašnjavanje tog narodnog neke pažnje. I sada se servira takav jedan odijum da se Kosovo shvata kao teret. Ma daj da mi se toga otarasimo, pa ćemo lako. A onda pitate ljudi, čekaj, je li neko vam obećao da će se na tome stati? Da li imate neki papir pa kažete, ljudi, to ako uradimo, nema problema više za nas, mi ćemo biti moćna, bogata zemlja, prosperitetno. Ne. Čak i Evropska unija kaže da je ovo uslov samo za početak. Dobro, ajde se vratimo Beogradu. Kako vidite vi taj odnos Beograda prema Kosovu, odnosno prema Srbima na Kosovu? Kad kažemo Beograd, mislimo, ne mislimo vjerojatno na... Mislimo na vlast, da. Da. Pa prvo, vrlo su malo zainteresovani. Zainteresovani, i to nije od skora. Znači, to je jedna boljka vlasti u Beogradu još od 70. godina prošloga veka i tako dalje. Ona traje i danas. Kosovo se shvata kao jedna šansa za razvoj karijere sobstvene. Dođu se, tu su malo ovako... patriotske priče, malo govori, malo, ne znam, busanja u prsa, a onda se ode za Beograd, čeka se nova pozicija na hijerarhiji i to je to. Jednostavno, njima je, po meni, to prioritetno. Sve drugo, da oni sad nešto zaista suštinski hoće da uđu u neki problem, da ga suštinski rešavaju, da nisam ja to... A zašto? Jer država nema nekakav plan, strategiju, viziju, cilj, šta će s Kosovom, odnosno sa Srbima na Kosovu ili... Ja nisam država, ja mogu samo da pričam ono što observiram, a to je da mi se čini da nema. Da, ali u poslednje vreme svi pričaju nekako o nečijim greškama. Dođe ova vlast, priča, prethodna je to uradila, prethodna kaže tako za onu prethodnu. Pa ovdje je kriv Tito, pa je kriv Turci, pa... Malo ko nudi jasan plan, što bi se reklo. Ma ne, uvijek je neko drugi kriv. Znači, jednostavno, možda je taj drugi kriv, ali sad si ti na vlasti. Da, ali eto, imate li vi možda neku ideju koja bi bila, da kažem, realistična i koja bi mogla da nam ovdje učini život ne lepšim, a on... Pa ne, ako ne lepšim, onda bar ne, lepšim sigurno, jer kroz šta smo mi prošli, pretpostavljam da teže i ružnije neće moći tako skoro da se dešava. Tako da... Međutim, recimo, tu bi jedna od rješenja, recimo, i o tome sam također pisao,
angažovanje sopstvenih ljudskih resursa. Pazite, vi imate jedan kapitalni naučnu instituciju kakva je Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Imate tu sjajnih kadrova. Ja nigde ne vidim te kadrove, te ljude, da ih država nešto angažuje, da oni mogu nešto da poprave, da pomognu, da pariraju. To su ljudi koji su skrajeni. Da, ali država, kao što rekao ste, nezainteresovana. Onda je neke nevladine organizacije koje su to, znate kako funkcionišu nevladine organizacije. Ja sam jasno, ali država je, rekao smo, nezainteresovana. Da li su ti ljudi... Možda je grubo reći nezainteresovana. Dobro, ali nedovoljno zainteresovana. Da, ali da li su ti ljudi na univerzitetu, pomenuli ste univerzitet Prištinski, pretpostavljam da ste mislili na ovoj Severnoj Mitrovici, da li su ti ljudi za ovih 15 godina možda pokazali neku inicijativu, da uputili neki predlog i Beogradu i uopšte? Pa znate kako, onda bi to ličilo neko samo inicijativno nastupanje u političkom životu, a samo inicijativno nastupanje u političkom životu nikad nije dobrodošlo od strane vlasti. Pa ne mora... To je uvek sumnjivi. Tako da oni, to su sjajni ljudi, to su moje kolege koje znam, neke znam od detinjstva i tako dalje. Međutim, vlada jedan, upravo, kad spomenuo smo Briselski sporazum, znači vrlo je velika skepsa među nastavnicima na univerzitetu, o tome se javno ne govori, šta će biti sutra. Jer, pazite, Zajednica srpskih opština po ovome sporazumu odlučuje o školstvu. Znači, ne može Zajednica srpskih opština da odlučuje o univerzitetu. Univerzitet mora da ima nekog osnivača. Nekoga ko daje akreditaciju. Znači, da li tu akreditaciju... Za sada svi naši fakulteti su akreditovani od strane Ministarstva obrazovanja Republike Srbije. Ako je Frau Merkel rekla da se sve institucije brišu, ako to stoji u briselskim papirima, znači sada praktično Univerzitet u Prištini mora od nekoga da traži akreditaciju. On ne može da je traži od Zajednice srpskih opština. On može preko Zajednice srpskih opština da je traži od Ministarstva obrazovanja Kosova, ali ne može da je traži sam. Drugo, ako imate zdravstvo, ako je zdravstvo u ingerenciji Zajednice srpskih opština, pazite, u svakom normalnom sistemu zdravstvo je jedan sistem. Vi ne možete da dobijete licencu za rad kao lekar od Zajednice srpskih opština. Znači, mora da postoji neko telo koje će nam dati licencu za rad. Licencu za distribuciju lekova također. Naši zdravstveni centri rade maltene polulegalno švercujući lekova u nekom širom smislu. Isto je tako, kažem, i za školstvo. E sada, taj univerzitet, kažem, do sada nije, a univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici je jedan zaista moćan resurs, ljudski resurs. To je jedna šansa za svu decu, ovu našu sa Kosova i Metohije, da mogu na najjednostavniji, najjeftiniji način, nije lako sada u današnje vreme studirati. Možda u vreme kad sam ja studirao, bilo je drugačija država, bila organizovana. Sve to vrlo skopčano sa skupim nekim, sa velikim izdacima. E sada, taj univerzitet je po meni potrebno znatno jačati kadrovski, materijalno, jer on je taj stub. Znate, ja ne smijem da zamislim šta bi se desilo sa omladinom srpskom i drugih nacionalnosti koji studiraju na srpskom, ako bi se taj univerzitet, recimo, ne daj Bože, ukinuo ili ne znam, nešto se s njim napravilo. Jer to je ipak institucija koja traje 50 godina. Za tih 50 godina ipak je nešto napravljeno. Yes. Tačno je da se desilo 99. šta se desilo, ali ponovo se on iz pepela vraća. I zaista je šteta da se radnici univerziteta još uvek ne znaju šta će biti sutra. Možda malo deluje, šta znam, blasfemično što ja pričam, jer se ne čuje često, ali je tako. Nakon još jednog predaha čućete ko je Aleksandar Đikić. Profesor dr. Aleksandar B. Đikić rođen je 1962. godine u Đakovici. Profesor je na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Prištini, koji je trenutno izmešten u Severnoj Mitrovici. U svojoj novinarskoj karijeri pisao je za beogradske nedeljnike Duga i Krug. Jedan je od osnivača srpskog glasila sa Kosova, Glas Juga. Danas se bavi političkom analizom i aktivan je na političkim portalima kao što su Nova srpska politička misao, Fond strateške kulture Rusije
i drugim. Trenutno živi na relaciji Mitrovica-Beograd. Gospodine Đikić, ovih dana ste sa Momčilom Trajkovićem i sa još 20-ak ljudi osnovali Srpski nacionalni forum u Gračanici. O kakvom forumu je reč? Priča je počela sasvim spontano za Vidovdan u Gračanici. Srelo se nas 10-ak iz različitih delova Kosova i Metohije. Bilo je tu ljudi iz Orahovca, bilo je iz Peći, iz Gnjilana i tako dalje. Jednostavno u nekom razgovoru došli smo do nekog zaključka da postoji jedan vakum, da postoji jedna potreba. Znate, potreba je pokretač. Znači, šta god radite, ako postoji potreba, imate šansa. Ako ne postoji potreba, za nečima nemate šansa. U čemu postoji potreba? Potreba postoji, pre svega, ovo nije nikakav politički forum, to je jedan... Je to neformalna organizacija, ćete se registrovati negdje? Da, registrovat ćemo se, kako da ne, kod nadležnih organa u Prištini ćemo se registrovati svakako. Kao nevladina organizacija? Kao nevladina organizacija, zato što naš cilj nije nikakva politička borba. A šta je glavni cilj? Nisam bio političar, niti ću biti. Hvala Bogu, nemam te osobine koje krase političare, tako bar kažu. Glavni cilj je okupljanje upravo tog intelektualnog kruga Srba sa Kosova i iz Metohije. Bilo da su i dalje nastanjeni na Kosovu ili su izbjeli 99. godine ili možda ranije, da okupimo te ljude koji imaju šta da ponude. Znači, koji moramo da definišemo probleme i morat ćemo da ih ponudimo. Šta ćete raditi, vidimo? Koje će biti tu vaše aktivnosti? Rešenja. Naše aktivnosti, kako će to izgledati, kako smo, znači, to je još uvijek u povoju, tako da ne mogu da vam kažem tačno šta će biti, jer ne znam, rekao bih vam. Ali naša je zamisao da funkcionišemo tehnički kao organizatori nekakvih okruglih stolova, recimo tribina, o određenim temama i tematskim oblastima. Tema ima mnogo, zaista. I problema ima mnogo. Evo, mi smo večeras dotakli jedno, ne znam koliko, 10-ak sigurno, a ima ih mnogo više. I onda bismo upravo te ljude koji danas deluju kao da ih nema, a zaista ih ima, ne samo sa univerzitetima, tu puno inženjera, puno, ne znam, lekara, puno stručnjaka iz različitih oblasti, arhitekture, recimo jedna vrlo interesantna tema bila bi tema pitanja hrama Hrista Spasa u Prištini. Da, ali do duše ne verujem da je iko proces... branio univerzitetu da do sada organizuje takve tribine, naučne skupove, konferencije. Ne, da je branio, ne verujem da je branio i ne radi se ovdje samo o univerzitetu. Dakle, mi jasno. Da. Puno ljudi koji su van univerziteta, koji imaju šta da ponude. Tamo je jezgro, svakako da je svoje jezgro, intelektualno jezgro, svoje da je tamo. Ali ima tu i drugih ljudi. I onda ćemo, jednostavno, naša je zamisao da mi definišemo probleme i da vidimo da ponudimo određena rješenja. Da li će ih neko prihvatiti ili neće, da li će ona biti dobra ili će neko da ponudi još bolje, to je pitanje od problema do problema. Ali naš glavni cilj je to. Dakle, to nije, mada, u principu sve je politika. I ovo što ja se ne bavim politikom, vi se bavite žurnalistikom, ali mi pričamo o politici. Znači, ima tu ankete ljudi koji kažu ne interesuje politika pred kamerama, jer će ih interesuje. Dakle, svakako će, je politika ne, ali ne u smislu stranačja, ne u smislu političkog angažovanja. Ja sam potpuno zadovoljan svojim... Mislim, nećete na izbore neke i to, da ne plašimo... Jo, neću. da ne plašimo ove koji se... Da. A kako ocenjujete tu sadašnju srpsku političku elitu na Kosovu? Pa ne znam, poprilično, od 1 do 5 možda, ne znam, mi smo u gimnaziji imali profesora koji je dao 1 sa 2 minusa, ali evo da kažem, ovdje nekih 2 minus nek bude vrlo loše. Zašto? Šta im fali? Fali im konciznost, fali im mnogo toga. Nisu možda ni oni sami krivi ljudi koji su na lokalu. Imate, znači, do juče iz Beograda stizao signal za tamo XY osobu, da je, ne znam, Tačijev Srbin, da je, ne znam, ovakav ili onakav, a danas je ta ista osoba oslonac beogradske politike. Znate, teško se ne krivnjate ljude, teško se snaći u takvim okolnostima. Pa oni se očigledno snalaze. Oni se snalaze. Znači, oni se, pa upravo, zato ja kažem da se ja nikad politikom baviti neću, jer nemam... A zašto ta, eto, intelektualna elita neće da se bavi politikom, da bi to bila četvorka ili petica, a ne dva minuta? Pa možda neko hoće, ne znam, ja neću, sigurno.
Dobro. Za one koji nisu znali, i vi ste, kao što sam rekao, naš zemljak, Kosovac, jeste doživjeli nekad da vas ne znam, tamo u Beogradu, Nišu ili Kragujevcu šikaniraju ili omalovažavaju zato što ste odavde? Pa, ja... Ja jesam, na primjer, ja i znam ljude. Ja ne bih dao ljude... priču, mi smo mali da organizujemo još jednu emisiju da napravimo. Ali recimo da, svakako. Ja kad sam izbjegao 99. godine, izbjegao sam u Podgoricu, tamo sam imao određena prebacivanja. Kad sam prešao u Beograd, šta, na primjer? Tu sam se već malo izveštio, pa nisam se ni predstavio da sam jer dešavalo se, recimo, tražite da, pošto svi mi tada stanovali u iznajmljenim stanovima, ali recimo ne možete da dobijete kvalitetan stan, čim čuju da ste sa Kosova, veliki broj njih kao, ma, pusti, puni to je para. Odmah sumnjivo. Ja da ne govorimo o tim famama, o džakovima, novca i tako koje dalje. Nisu zaradili koje, i tako dalje. koje smo došli tu da im zauzimamo radna mesta. I da uzimamo posao. To je često priča. Da, sad došao on meni da uzme radno mesto. A to što ti imaš kvalifikaciju, što toga ne zanima. Tako da ima toga dosta, ali možda to nije specifikum. Ima, to je nešto što je opšte mesto svuda, ja mislim, u svetu niko baš do šljaka ne zagrli. Mislim, pojedinačni su slučajevi, nije uopšte. A kakav je to po vama taj uopšte, opšti odnos Srba i Srbije prema Srbima sa Kosova? Pa šta znam, te Srbije, centralne Srbije, pre svega ima tu dosta njih koji su otišli odavde u nekom periodu. Ne znam, 60. godina, 50. 70. godina i tako dalje. Mislim na ovo posljednje naše, od posljednje 99. Sve ima različitih slučajeva. Ima različitih slučajeva. U principu, nikome ko je sa Kosova i Metohije otišao nije bilo lako. A kako gledaju na nas ovde Srbe koji živimo na Kosovu? Znači, ne znaju. Vrlo su slabo obavešteni. Vrlo su slabo obavešteni. Sve to funkcioniše po nekakvim stereotipima. Naprimjer, taj od džakovima novca. Ne znam, prodali ste zemlju pa ste došli ovde kod nas da nam uzmete radna mesta. Znači, ima tu tih nekih stereotipa bez ikakve provere. A prema Albancima? Imate... A prema Albancima je nekako dešava se jedan u posljednje vreme dosta interesantan preokret da se vrlo su dobrodošli. Imate dve grupe. Jedni koji dolaze iz, pošto su Albanci naravno vrlo praktični ljudi i praktičan narod, koji dolaze posla radi. Mislim, ja sam sticajem okolnosti bio na sajmu, recimo poljoprivrede, sa ljudima bio koji su odavde poznati, da, vrlo dobri, ne bih sada da govorim imena, i dolaze i vrlo su dobrodošli. I imate drugu grupu ljudi koji dolaze u Beograd kao ispred nekakvih nevladenih organizacija, ono kao pomirenje, s tim što to pomirenje nikad ne posmatra, ne tretira povratnu vezu. Dakle, znači, mi smo došli tamo, mi izlažemo slike naše tragedije i to je to. A da li vi možete kod nas? Pa malo teže. To su te dve grupe ljudi koje sada cirkulišu po centralnoj Srbiji. Pre svega po Beogradu, kažem, biznis je naravno teško. Jasno. I tu nema zamerke, to je tu to. Tu nema prepreke. Rekao sam malo pre da ljudi u Srbiji malo znaju kako žive Srbi na Kosovu, odnosno kako se uopšte živi na Kosovu. Zašto? Ko je kriv što se malo zna o Kosovu u Srbiji? Ja uvek ističem medije. Znači, mediji su, u Srbiji su mediji u razno raznim vlasništvima, pre svega zapadnih medijskih kuća, ti glavni mediji i oni koji imaju nacionalnu frekvenciju. I vi onda ne možete da, znači, ako imate neku emisiju, kao što je bila, skoro je bila neka emisija, ja mislim o starom gradskom, ona se emituje na drugom kanalu, recimo na državnoj televiziji u 10 uveče. Vi to nemate nigde, nemate ni u Hrvatskoj, nemate u Prištini, nemate nigde. Znači, te neke teme koje su opšte ljudske, upravo i mi u ovom forumu, tako smo zamislili, da te opšte ljudske, svima razumljive teme afirmišemo. Znači, da li je moguće da neko bude toliko bezosećan? Pa ne moraš baš da skačeš odmah za nož, za pušku, ali možda saslušaš ipak tu neki problem, neke porodice koje je izgubila, ne znam, 3-4 člana. Te stvari potpuno mislim da diktiraju mediji. O medijima u Srbiji pričamo nakon još jednog predaka. Idemo ponovo do naših građana. Njih smo takođe pitali koliko dobro Srbi u Srbiji znaju kako se živi na Kosovu. Pa je slavno.
Zašto? Pa tako. Dok ne osjetiš na svojoj koži, ne možeš da znaš kako i šta je. Apsolutno 90% ništa ne znaju. I pogrešno se informišaju preko štampe. Tako mi je rekao jedan moj drug iz Mitrovice. Srbi u Srbiji, koliko sam ja informisan i koliko nešto znam, da ljudi, većina Srba u Srbiji ne zna kako se živi na Kosovo, niti ih zanima to. Čak ne znaju ni gde se nalazi Kosovo. Dosta njih. Ne mislim da oni znaju kako se živi ovde. Pa ne znaju mnogo. Sasvim malo. A najgori su i ovi političari što ne znaju. Iako vode državu, oni ne znaju kako se živi ovde i da je veliki pritisak na ovaj narod ovde što živi da prihvati tu lažnu državu, a mi nećemo je prihvatiti. Pa ne bi ja rekao, to ne znam. Možda ko zna, možda ne. A najbolje znaju ovo je Srbija s Kosova. Ja mislim da ne znaju dovoljno kako se živi na Kosovu, da su površno informisani i da ne ulaze baš u suštinu života ljudi na Kosovu. Ja mislim da nisu dovoljno upoznati. Ja mislim da vi dobro izveštavate o svemu, tako da čak i ako postoji neka nedoumica, uvek ima neko da je razbije i da ljudi budu obavešteni kako na Kosovu, tako i u Srbiji. Ja mislim da ne znaju puno. Da ne znaju puno. Zašto? Pa, danas je ova kriza, verujte mi, da svako se omeo o svome jadu. Tako da znaju nešto jedino preko sredstava informisanja, inače nešto puno bliže ne. Dobro, evo videli smo i čuli šta kažu naši građani iz Severne Mitrovice, Prištine i Gračanice. Oni dele vaše mišljenje da ljudi u Srbiji malo znaju o tome kako se živi. Da li ovo iz Prištine, iz Gračanice, znači nešto smo ipak postigli. Evo, ovo meni, to informisanje ljudi u centralnoj Srbiji deluje kao, sad meni kad bi neko rekao, pošto ja nikad u Majdanpeku, na primjer, nisam bio, ja tada zamišljam grad, recimo, to puno ljudi sa zadignutim nogavicama koje u reci ispiraju zlato. Znači, to je jednostavno, ja to ne znam. Evo, prilike koliko ja znam o Majdanpeku, toliko ti ljudi znaju o, ne znam, Suvoj reci, o Peći, o Prizrenu i tako dalje. Jednostavno, to je, pretpostavljam, ima i tu svega. Ima i sračuna tih nekih radnji, ima nezainteresovanosti, ima... Da, ali ima ili gde? Eto, malo pre pomenuste i medije. Kako ocenjujete tu medijsku sliku u Srbiji kad je izveštavanje sa Kosova u pitanju? Gde se vi informišete, recimo, o Kosovu? Ako neko hoće zaista da se informiše o Kosovu i o Metohiji, on mora da koristi web sajtove, da koristi društvene mreže, ali mora pažljivo da ih koristi. I opet i tu imate svega i svačega. Znači, jednostavno, vrlo teško je. Znači, vi možete, ako ste baš onako politički pismeni, pa onda znate koji web sajt da pratite, koji komentar da odbacite, koji da prihvatite. Znači, to je nešto što zašto vam treba neka ipak politička pismenost. Za običan narod to je vrlo teško. Na televizijama ne mogu ništa da saznaju, radio stanicama takođe. Novine su zaista, mislim, u istoriji Srbije nije bilo nižeg nivoa, počeo od naslovnih stranica do ne znam, sadržaja, montaža i skaradnih fotografija. Tako da, zaista, ljudi, da li postoji politička volja sada da se to promeni? Pitanje je, s obzirom ako znamo vlasničke strukture pojedinih medija, to je možda državna televizija taj neki prozor koji bi barem nešto mogao da pokuša, ali se to vrlo malo radi, na vrlo niskom nivou, vrlo nekvalitetno. I a zašto? Zašto se ne izveštava više o Kosovu? Pitanje za milion dolara. Ili sa Kosova ili povodom Kosova? To je isto vrlo teško odgovoriti, zato što vi na Kosovu imate dosta razvijenu mrežu elektronskih medija, mislim na konkretno na srpske medije. Ne, ali mislim, pitam vas za medije u Srbiji. Pa delo mi to daje odgovor. Znači, dosta tih novinara boravi ovdje. Ja znam puno njih koji dolazi. Međutim, ja sam i danas na jednoj tribini rekao da se zahvaljujem novinama, ali ne znam šta će biti. Jedan
doajen novinarstva ovde na Kosovu, Milisav Milić je rekao, kada ga pitate kako je bilo, kaže vidjet ćemo večeras u pola osam. Da, dobro. Dobro, evo stigao sam do kraja. Pratite li medije sa Kosova? Pratim, da. Šta pratite? Pratim Kohu najčešće. Uh-huh. Ona mi deluje neko najdinamičnija i neko najbliža mom poimanju tih i brzine i ipak nekakve zdravosti. Od srpskih medija? A od srpskih medija vrlo malo. Pratim ovu vašu emisiju i možda povremeno neko tih televizija iz asocijacije srpskih medija. Uh-huh. Najviše televiziju Mir, recimo, ona mi, mada je vrlo lošeg kvaliteta snimak, onaj koji gledate, ali ima ozbiljnih emisija. Dobro, evo, skroz i na kraju, kad ste otišli iz Đakovice, kako je to izgledalo i gdje sada živite? Ja sam radio u Prištini na Poljoprivrednom fakultetu i praktično mi smo izbjegli u nekih desetak minuta. Znači, kada smo videli da šta se dešava, da se dešavaju ubistva, znači nismo imali namere da idemo nigde. I u stvari ti ljudi koji su bili čistih karijera, čistih biografija, u toku rata su najgore i prošli. Oni koji su bili, imali iza sebe nešto loše, oni su prvi sebe i spasili. Međutim, mnogo ljudi je stradalo upravo iz te naivnosti da oni nisu nikome zlo učinili, pa neće niko njima. Međutim, desilo se nešto sasvim suprotno. Recimo, kad bio sam u Đakovici posle rata 3-4 puta, zahvaljujući nekim prijateljima, Albancima iz Prištine koji su me vozili. Tamo dođem do svoje kuće, dođem do kapije, ali dalje ne. Znači, inkognito. Gospodine Đekiću, hvala puno što ste bili gosti emisije Slobodno srpske. Hvala Bogu, hvala vama što ste me pozvali i srećan vam praznik. Hvala. Gledali ste i slušali Slobodno srpski. Budite sa nama i sljedeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji Slobodno srpski ili kako god želite, pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno srpski. Prijatno.